Ona korača sigurnim koracima. Za nju reč odustajanja ne postoji, ali zato i tekako postoje reči lepota, nežnost, duhovnost i strast. Mona dizajnerka i stilistkinja Bojana Ugrašić decenijsko iskustvo u modnom svetu nedavno je pretvorila u preduzetnički podvig. Tako je naučila da su volja, upornost i pozitivan stav prema izazovima najbolji saveznici jednog preduzetnika. U samom prelasku preduzetništvo od posla stiliste i nekog momenta gde samo selektuješ stvari ili ih dizajniraš za određeni projekat, onda imaš trenutak gde ulaziš u proizvodnju i negde treba sa saradnicima da komuniciraš na nivou da u svakom trenutku sa tebe očekuje da si ti taj koji vodi priču i koji zna šta želi. Onda s druge strane, iz ugla nekoga ko vodi svoje papire, suočava se sa nekim izazovima vezano za administraciju. Sve to sinhronizovati i u isto vreme imati svoj privatan život i ostati nekako u svemu tome zdravi na zemlji, to je za mene bio u nekom momentu izazov. Rezultat njenog truda i preduzetničke avanture je prva kolekcija koja predstavlja trojstvo uma, tela i duše, koje bi, kako kaže, svaka žena trebalo da objedini u sebi. Lepota u svakom smislu i duhovnost, Bojanini najveći pokretači, prožimaju se kroz oblike, boje i nežne materijale, a njene muze uvek su bile ruža i cvet pamuka. Negde smatram da je suptilnost i nežnost cveta i njegova jedinstvenost i upravo to da se razvija u svakom momentu nezavisno od okolnosti i da je u skladu sa svojom prirodom predivan. Nešto što poistovećujem sa samom ženskom figurom ili individualnošću. To je želela da poruči ovom kolekcijom, da hrabro prigrlimo svoju jedinstvenost i da lepota, ona najvrednija, uvek dolazi iznutra. A svojim primerom ubedila je sve sanjare da bez obzira na izazove treba uživati u procesu stvaralaštva, nekad rizikovati i pre svega uvek biti prisutan srcem.